Dobar dan, sanjeni znalci genijalci. Danas radimo određivanje nepoznatog deljenika. Ovako, imamo zadatak. Darija je skupila nekoliko dinara. Novac koji je skupila podelila je sa 5 drugarica. Ostalo je 5 dinara. Koliko dinara je skupila Darija? Sumu novca, kao što vidite na slici, mi ne znamo. Ne znam koliko je skupila. Znamo da je podelila sa 5 drugarica, isto na slici, i ostao je njen kusur od 5 dinara. Šta je jako bitno? Da ne znamo koliko je Darija skupila novca. Pošto ne znamo sumu novca koju je skupila, tu sumu obeležavamo x jer je to šta? Nepoznati broj. Ne znamo koliko iznosi. A znamo da je tu sumu novca koju je skupila podelila sa 5 drugarica i da je ostalo 5 dinara. Pa kako ćemo to zapisati? Pišemo x podeljeno na 5 da je jednako 5. Zašto? Jer je x pre svega nepoznata suma koju mi ne znamo koliko je imala. Znamo da je podelila sa 5 drugarica i da je ostalo 5 dinara. Šta je jako bitno u ovom izrazu? Da je ovaj prvi broj x nepoznati deljenik, zatim se zove drugi je delilac i na kraju se nalazi količnik. Kako ćemo mi odrediti nepoznati deljenik? Pa tako što ćemo šta? Pre svega pomnožiti količnik sa deliocem. Kako ide postupak? Pa pišemo x, kao što smo malo pre, podeljeno na 5, da je jednako 5. X jednako 5 puta 5. Zašto? Jer sam malo pre rekla da se nepoznati deljenik izračunava tako što se količnik pomnoži deliocem. U ovom slučaju to je broj 5. X je jednako 25, jer je 5 puta 5 jednako 25. Uvek uradite proveru. Umesto x-a pišemo 25, podeljeno na 5, da je jednako 5. Sa moje leve strane je petica i sa druge moje desne strane isto petica, što znači da je zadatak tačan i odgovor bi bio da je Darija skupila 25 dinara. Primjer vam je vrlo lak. Uzela sam najprostiji primjer, sam vam smislila, tako da možete svi da ga razumete, apsolutno kako se određuje nepoznati deljenik. Bitno je da krenete prvo kad vežbate zadatke od prostih zadataka, a onda idete ka težim, složenim zadacima. To je najvažnije, a najvažnije i pre svega još najvažnije od svega jeste da razumete postupak. Znači da nepoznati deljenik uvek određujete tako što količnik pomnožiš deliocem i na taj način dođeš do rezultata. Nadam se da sve lepo vidite i da vam je zanimljivo, pa se vidimo u sledećem videu. Prijatno!